sa nama su jutros u studiju gosti Milivoj Đorđić, on je ekonomista, i Milan Miličić, biznis konsultant. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Hvala na pozivu. Hvala vama što ste došli. Pa zašto i odakle potreba za ovakvim utrkivanjem, ili možda najprije da mi kažete, ali ne znam koji će prvo, šta je to super taj računar? Kakav je taj, šta je to? Pa evo, Milane, hoćete vi... Slobodno, slobodno. Super računari su zapravo danas najmoćniji sistemi današnjice, kompjuterski računarski sistemi, koji imaju za cilj da vam neke proračune za koje su bile potrebne godine ili čak stotine godine izračunavanja ljudskim putem daju u sekundi. A na taj način čovečanstvo napreduje brže, dolazi do novih istraživanja, novih rešenja i tako dalje, i nije za čudo to što su superračunari danas izuzetno povezani sa istraživanjem veštačke inteligencije. A upravo zbog toga se dešavaju te stvari, da se veliki svetski moćnici utrkuju ko će napraviti brži, bolji, jači superračunar, kako bi zapravo što bolje razumeli veštačku inteligenciju. Dobro, kao šta vi kažete, zašto Elon Musk grabi svim silama? Pa oni na ovaj način kupuju budućnost i kupuju svoju poziciju u budućnosti. Kao što smo 60 i neke godine prvi put lansirali raketu, NASA je lansirala raketu i koja je odvela ljude na mesec sa jednim kompjuterom koji je više stotina puta slabiji od svakog našeg telefona koji imamo u ovom trenutku sada u džepovima, tako prosto računari moraju neprestano da se obnavljaju i da rastu sa kapacitetima. Upravo što je Milivoj rekao, dolazi nam AI koji traži neverovatno velike kapacitete, a shvatili smo šta on sve može da uradi. Ono što je sljedeći korak, manje više mene ne fascinira me ta utrka u boljem računaru, već ono što sledi, a to je utrka u energetici, jer će ti veliki računari, ti veliki data centri morati da se napajaju sa nekom energijom. Energije je trenutno na planeti ograničena količina. Uveli smo onu zelenu agendu koja je krenula sa solarima, sa vetrogeneratorima, ali to je malo u odnosu na ono šta superkompjuteri i šta AI traži od nas. Na kraju ćemo verovatno morati se vratiti na nuklearne izvore energije. Na sreću su oni sad već mnogo, mnogo sigurniji nego što su nekad bili kad smo počeli. Šta vi mislite, kako će super računar uticati negde na globalnu ekonomiju? Pa oni već sada poprilično utiču. Na koji način? Evo, sad ću vam objasniti. U srcu superračunara nalaze se izuzetno moćni procesori. Te procesore trenutno pravi najbrže rastuća kompanija na svetu, koja se zove Nvidia. Ta kompanija je u proteklih 5 godina zabeležila toliko vrtoglav uspon da je to neverovatno. Znači, to je sada trenutno treća najbogatija kompanija na svetu. Prosto, pošto je Nvidia i američka kompanija, na taj način Amerika dobija i stratešku prednost u odnosu na druge države širom sveta, zato što je njihovo istraživanje i razvoj tih procesora za superračunare trenutno daleko moćniji od svih drugih zemalja na svetu. Na taj način se dolazi ne samo do finansijske prednosti u odnosu na druge države, nego i na strateške prednosti u odnosu na Kinu, Rusiju i neke druge velike svetske sile. Samim tim Amerika se dobro pozicionirala globalno i ima jednu jako veliku perspektivu u budućnosti. Kažite mi, koliko ovo ugrožava jednog prosječnog čoveka? Pa, što se tiče razvoja superračunara, ne mogu da kažem da će ga to ugroziti. Naprotiv, to će mu pomoći. Jer ideja svih velikih kompanija i Ilona Maska, njegove kompanije, odnosno XAI, koja je vlasnik tog trenutno najbržeg superračunara, i Googla, i Mete, i OpenAI-a, je da naučnim institutima
na kraju krajeva i samim ljudima dozvoli pristup tim računarima da bi oni mogli da istražuju. Jer kako da vam kažem, što više ljudi bude istraživalo koristeći moć tih superračunara, bliže ćemo biti nekom revolucionarnom otkriću. Za sada veštačka inteligencija nama daje izuzetno mali output. Znači, mi možemo da vidimo prenos koristeći ChatGPT, koristeći Midjourney, neke druge alate, kažemo wow, ovo do sada nije bilo moguće, sada je moguće. Ali ono što veštačka inteligencija treba da uradi u oblasti medicine, u oblasti nauke, u oblasti nekih industrija koje su nama kao čovečanstvu bitne, tek će se desiti u narednim godinama. Što više ljudi bude istraživalo na tome, veće su šanse da se neko revolucionarno otkriće desi što pre. Da li vi, Milane, mislite da super računar može negde da stvori jaz između bogatih i siromašnih? Pa naravno. Upravo ovo što je Milivoj rekao, kako se američko tržište postavilo mnogo bolje u odnosu na druge tržišta kroz njihovu kompaniju NVIDIA, tako će i sigurno neće dozvoljavati tom superračunaru pristup drugima, dozvoljavaće sebi, svojim partnerima, ali drugima ne. Ali to će samo ubrzati i druge da krenu tim istim stopama. I sa računarima je to vrlo jednostavno, još od kad se prvi izmislio, kada kupimo, sada uđemo u radnju, da kažem jedan pragmatičan slučaj, sad kad uđemo u radnju i kupimo najbolji računar u tom trenutku, najjači, za iste pare na njegovo isto mesto prodavac stavlja još bolji kompjuter. Pri tom brzinom kompjuteri, odnosno hardver, se razvija i napreduje. Tako je i sa superračunarima. Znači, neće proći puno vremena, a da neće Kina, možda već ima, da mi ne znamo, izbaciti neko svoje rešenje, ili Indija koja je postala sada već najmnogoljudnija zemlja sveta i pre Kine. Tako da trka je, kao što je nekad bila trka u naoružanju, sad je trka u kapacitetima, kompjuterskim kapacitetima, ali eto, spomenuo sam slučajno ovu paralelu, ali i ti računari mogu da budu veoma jako oružje. Da li mi kao prosječni ljudi treba zapravo da južimo sve te neke najnovije tehnologije, najnovije računare? Mm-hmm. Da li treba da budemo robovi ili nam je sasvim dovoljan jedan prosječan računar da bismo završili sve svoje obaveze? Pa znate kako, mi kao čovečanstvo nismo spremni za ovu tehnološku revoluciju. Naš mozak ne može da radi tom brzinom kojom rade i obični računari. Mi poboljšavamo naše telefone tako što im stavljamo jače kamere, veći broj megapiksela i tako dalje, a ljudsko oko više ne može preko, ja mislim, 12 megapiksela, više ne raspoznaje uopšte razliku u tim megapikselima. Tako da, mi kao ljudi smo postali inferiorniji u odnosu na tehniku. Opet, mi pravimo tu tehniku, dakle, postoje naučnici koji iz nekog razloga to sve rade, a da se vratim na vaše pitanje, da li je potrebno da jurimo. Pa, za nas, običan, tako mogu da kažem, svet je potpuno sve jedno sada koji ćemo računar da imamo. Ja rekao sam na početku, dakle, mi svi u džepu u ovom trenutku imamo jači računar nego što je NASA poslala ljude na mjesec. Da li mislite da sa nekim prosečnim, da li je to telefon, ajde uzet ću primjer telefon, smo bezbedniji nego li da imamo neki najnoviji model telefona? Mislite da smo... Pa znate kako, mislim da je identično, na kraju krajeva zavisi od nas. Situacija je takva da trenutno je cyber kriminal u neverovatnom porastu i još će brže da raste i još će više da raste. Svedoci smo da, evo, među nama sigurno smo dobijali svi poruke naših banaka, upazite se poruka koje pričaju da smo mi vaša banka, tražem lične podatke, tražem podatke kreditnih kartice itd. itd. To se dešava. Znači, meni je za mjesec dana stiglo dve takve poruke. Situacija je takva da
Što više učimo o tome, što više znamo o tome kako se zaštititi od sajber kriminala i sajber prevara, to ćemo biti otporniji upravo na te prevare. Moramo da budemo svesni da razvoj računarstva, razvoj veštačke inteligencije će više ići protiv nas nego što će ići nama u korist, zato što sada trenutno imate takozvane deepfake tehnologije gde vi možete da ukradete nekom identitet, gde može da se simulira čak i lažni poziv, video poziv, gde je tu vaše lice, vi pričate, a u stvari vi to niste, i vi kažete vašem prijatelju, rođaku, nebitno kome, ej, hitno mi je potreban neki novac, prebaci mi na taj račun i sve, ljudi misle da ste to vi, oni vam pošalju novac, a u stvari je to neki sajber kriminalac iskoristio vaš identitet. Znači, nevezano za model telefona, da li imamo... Izvinite, mislite da je to moguće da se desi na najobičnijem telefonu koji ima dugmiće? To se već desilo. To se već dešava. Mislim na neke najstarije modele. Na najstarije modele ne. Ne, znači, smartphone. Smart, pametne telefone, ali i verujte mi, imate takozvane i poruke i prevare koje se dešavaju putem SMS poruka. Tako da ni ti najobičniji telefoni sa dugmićima nisu neotporni. Suština je samo da prepoznate da li je u pitanju lažna vez, da li je u pitanju prevara, a način kako ćete prepoznati je da se edukujete i da učite o tom. Ili barem da proverite sa rođakom od kog ste dobili takvu poruku, da ga pozovete i kažete li se stvarno treba pomoć. A to se dešava uveliko. A kako da proverimo ako vi mene zovete, ja vas pitam da li možete da gostujete, a vi mi kažete da mogu i sve u redu? Ovo kad, kad je Milivoj pričao, mislio je na video poruke gde se, simulira i vaš glas i tako dalje, tako dalje. Vi ga pozovite opet na običan telefon. Znači, ne u smislu običan telefon, u smislu mobilnog telefona, dakle, ne preko Vibera, ne preko WhatsAppa, ne preko Telegrama, čega god, nego na običan telefon i proverite prosto situaciju ili pozovite drugog rođaka i pitajte prosto da li ima neki problem. Obično su te drugačije poruke, ne može. Tako je, ne može drugačije. Obično su te poruke hitno i obično se to dešava nešto što se nije gotovo nikad desilo ili se desilo sa veoma velikim vremenskim razmacima. Znate, prosto situacije su takve da ljudi moraju da iz nekog šablona razviju svoju svest o tome da su prevare oko njih i da se dešavaju i da moraju da što više uče da postanu otporni. Tehnološko okruženje nam samo daje mogućnost za nove prevare, jer tu nismo dovoljno, većina ljudi nije dovoljno obrazovana. I zato bi trebali da ulažemo u sebe u neko osnovno elektronsko, odnosno digitalno obrazovanje, da bi mogli da prepoznamo takve stvari. 90. godina kad je krenuo internet, ja se sećam, i dan danas postoji neki advokat iz neke afričke zemlje koji stalno šalje mailove da smo naslednici ne znam koliko miliona, samo treba da uplatimo 2000 za njegove troškove. I hiljade i milioni ljudi su, da kažem po navodnicima, pali na tu priču. Sad je to malo na višem nivou, ali i dalje taj isti advokat, mislim, naravno, figurativno rečeno isti advokat, šalje i postoji ta prevara. Tako je. Da, pa onda je tu već i psihološki moment, tako. Sve. Tako je. Tu je samo neznanje već. Kako ćete prihvatiti nešto i uplatiti nekome ako... Ali verujte mi, ja znam ljude koji su pali na me. Da. Pa otuda onda moje pitanje da li nam sve to treba, jer bit će da smo bezbedniji i sigurniji ako imamo neki najjednostavniji aparat. Sve zavisi od nas. Znači, do nas je sve... Čuveni fizičar Rutherford je prvi rascepio atom na svetu, a čovečanstvo je od toga da se dobije jeftina energija napravilo prvu atomsku bombu. Dakle, sve je do nas. Kako ćemo da iskoristimo to znanje, tu tehnologiju, te mogućnosti koje imamo i koje su nam na raspolaganju? I tu ima dosta psihologije, znate, tu se prosto koristi ta neka ljudska potreba za bogatstvom i tako dalje. I prosto ljudi kada dobiju čak i SMS poruku i da na SMS poruci piše nasledio si, ne znam, milion eura od svog dalekog rođaka, uplati mi 100 na taj račun da ti pošaljem pismo o nasledstvu, ljudi će da nasednu. I čak na SMS poruku. Tako da, baš to što je Milan spomenuo, do nas je, uređen nije bitan, bitno je da smo mi osvešćeni, da znamo da takve prevare postoje, da samo malo mučnemo glavom, zdravorazumski, hej, imam li ja zaista nekog rođaka u Švajcarskoj, u Americi, sve,
s kojim nikad u životu nisam bio u kontaktu. Pa naravno da nemam, naravno da neko hoće da me prevari za male pare i da mi podvali nešto što ne postoji. Da, kako da se zaštitimo od toga? Eto, pričamo sada da idem u butik da kupim haljinu i odjednom mi izlazi niz butika. Jel to znači da ne smem da pričam? Ili šta da radim? Nije da ne smete da pričate. Prosto, onog trenutka kada kupimo nov telefon, mi ga setujemo, odnosno puštamo ga u rad i prihvatamo uslove. Naravno da niko na ovom svetu nije pročitao sve te uslove na koje pristajemo. U tim uslovima mi pristajemo da nas operativni sistem na svakih ne znam koliko uključi mikrofon, snimi naš razgovor, čuje reči ključne koje mi izgovaramo i posle 3 minuta mi počinjemo da dobijemo poruke i ponude za takve stvari. To su normalne stvari. To može, ko malo bolje zna oko telefona i razume se, to može da se isključi vrlo, vrlo jednostavno. Moja majka i moj otac to ne znaju da isključuje, oni znaju da upale telefon i to je sve. Tako da će oni biti uvek podložni takvim stvarima. Međutim, klinci, opet moja deca od 24 i 19 godina, oni već sve to znaju i te mlade generacije rastu sa time, svesni su toga i znaće kako da se odbrane od toga mnogo bolje nego mi. Šta je to čega najviše treba da se plašimo, odnosno da se pazimo kada je reč o svim tim prevarama? Pa najviše tih phishing poruka, takozvani phishing poruka koje vam prosto daju neki povod koji je vrlo moguće da se desi u vašem životu, nekom vašem prijatelju, rođaku, su potrebne hitno novac i tako dalje, nije vam se javio, ukraden je njegov identitet. Pisao vam je putem lažnog Facebook profila. Pazite, oni naprave identičan profil na Facebooku kao što je vaš. Samo što ne mogu da stave identično vaše ime i prezime, nego stave neko drugo ime i prezime, stave neki broj i sve. I vi mislite da je vama zaista pisala ta osoba, a u stvari je u pitanju fake profil. Znači, vi prosto morate, kad dobijete takvu poruku, da pozovete tu osobu na preko mobilnog telefona, ono što je Mila rekao, ne Viber, ne WhatsApp i tako te stvari, nego preko mobilnog telefona i da pitate, izvini, da li si mi ti zaista pustio ovu poruku. I onda, kada taj neko vam kaže da jesam, to je onda okej, ili ne, nisam, aha, u pitanju prevara. Druge strane, sve veća i veća potreba za takozvanim antivirus programima. To više nisu antivirusi kao pre 20-30 godina kada je tu nešto vama skenirano, neki fajlovi, ne. Oni sada ulaze u te poruke. Oni isto imaju sisteme veštačke inteligencije koje prepoznaju te phishing poruke i tako dalje i tako dalje. Tako da vi faktički možete i da samu tu poruku provučete kroz antivirus softver i da vam on kaže da ovo je phishing ili ne, ovo nije phishing. Ali opet se vraćam, jako je bitno znanje, jako je bitno da se obrate pažnje. Evo, reći ću vam, kod banaka, na primer, kada vam banka, navodno vaša banka, pošalje preko nekog SMS broja, ej, neophodno je da mi pošaljete podatke vaše kartice, radimo verifikaciju vašeg naloga, tehnička služba vam traži i tako dalje. Oni bukvalno iskopiraju ceo web sajt, ali naziv, domen web sajta nije ime vaše banke .rs, nego... Ili samo stave jedan razmak više. Ili stave jedan razmak više, tako da. Znači, morate da bukvalno gledate detalje i da budete sigurni i na kraju krajeva, kada dobijete takvu poruku, pozovete vašu banku, kažete da li ste me vi zaista pustili i popriču zbog čega ja to moram da platim, da li je to neophodno, da li mogu da dođem u filijalu da vam platim, jer obično banke imaju filijale, većina, 90% banaka ima filijale. Tako da, prosto, građani moraju da budu svesni da su okruženi prevarantima i prevarama i da moraju malo da više budu obazrivi nego ranije. Samo za kraj ću da pitam, a vratit ću se na početak, ima li Elon Musk konkurenciju? Ja sam siguran da ima. Verovatno za tu konkurenciju niko od nas normalnih ljudi ne zna. Siguran sam da postoje neki skriveni ljudi koji su već uveliko u tome, a Elon Musk je samo neko ko voli da se eksponira i on je prosto ličnost kao takva, takav da voli da priča o tome što radi i svakom čast na svemu što je uradio. A opet sa druge strane imate mnogo ljudi koji ne vole
da se zna da postoje uopšte, a koji su duboko, koji su možda i investitori samog Elona Muska, ali su nepoznati investitori. Tako da sam siguran da postoje. Šta vi mislite, Milivoje? Pa ja se slažem sa Milanom. Da, on je čovjek koji voli da se eksponira. Jedino što on ima kao jednu veliku i konkurentsku prednost, po mom mišljenju, na odnosu na ostale, taj, hajde da kažem, ekosistem i te sve kompanije koje okružuju. Jer, evo, na primjer, sada uzmite obzir, on je vlasnik Twittera, odnosno platforme X, kako se sada zove, i kombinaciji Twittera, odnosno X platforme, i superračunara, to jest njegovog takozvanog Grok modela koji koristi veštačku inteligenciju, on daje ljudima, korisnicima X mreže, mogućnost da dobiju informacije u realnom vremenu. To za sada ni jedna druga platforma ne daje. Znači, vi ako kažete, gde se nalazi Milivoj Đorđić trenutno, i to ako upišete na ChatGPT-u, ChatGPT vam neće dati odgovor. Ali platforma X će vam dati odgovor, jer to prati, aha, ako sam ja na platformu pisao trenutno sam u televiziji Happy, ona će vam odgovoriti, Milivoj Đorđić je trenutno u televiziji. To može da nam bude neka sledeća tema. Hvala vam puno što ste ovo jutro bili sa nama.